Zdravo svima, ovdje Serbian Gaming Legend. Ljudi, dugo nismo bili sa vama, dugo nismo snimali za vas. Zato što uglavnom sam morao mnogo da učim za školu i to, ali sad je raspust, tako da baš briga mogu da snimam koliko god hoću. I neće da bude prekidanje onako, kako god. Ovo je Terraria 1.3.0.2, da budemo precizniji, izbrisani su neki bugovi. Nisam vidio da je mnogo ljudi snimalo na srpskom, za ovo tako sam rešio da snimim i za ovu Terrariju. I tu je Luka sa nama. Ćao ljudi. Znate ga ako ste gledali možda naše prethodne 2-3 epizode Terrarije koje se izašle, koje neće da se nastave. Zato što sam već rekao, imao sam puno da učim i nisam ni stigao da ih editujem, izbrisao sam, prestao sam to da radim jednostavno zato što je onako izašla Terraria 1.3. Ali verujem da ovo neće biti prekidanje mnogo za ove epizode jer je stvarno zabavno. Luka doduše već jeste prešao igricu, nabavio svoje teme, ali ja nisam. Tako da je ovo početak jedne velike avanture i nadam se da ćete uživati. Ok, hoćemo prvo da pravimo kuću ili da idemo u rudnik ili nemam pojma nije? Nećemo odmah da pravimo kuću, u stvari možemo da napravimo neku bednu, čisto da 2-3 kućice, čisto nam stignu neki oni početni NPC-evi. A onda čisti gornji ja ću donijeti red. Aha, okej. WTF? Šta? Upravo je guide puca i strele, to je bilo cool. Da, sada NPC-evi mogu da se bore sami protiv. Znam da mogu, ali nisam vidio iskreno guide je do sad nikad. Ja, meni uvek guide pravi. Znači, stvarno je super što mogu da se brane, zato što kad nisu mogli da se brane, samo izlazi iz kući, smetaju i onda dovodu čudovišta u kuću i mnogo nervira. A jedi govna. Popni sebe na drvo. Fucking bitch. Opa. Okej, trebalo je da bude mala kućica, ali znači ćemo da pravimo neku dužu. Nema veze, napravit ćemo ovdje jednu manju. Pa dobro, možemo male sobe pravimo, ili malo veće. Okej, nek bude ovako visoko. Damn. Treba će nam čekić da skinemo ovaj dirt. Epizode će biti kraće, neće kao onaj put po 30 minuta, zato što stvarno mislim da je previše. Biće po 20 minuta epizode. I bit će ih, vjerojatno će malo brže da izlaze. Treba vremena za editovanje, ali nema veze. Treba mi još drveta. Ti šta radiš sad? Ja evo, našao sam neki tin, to je ne neki nego tin, pa kopam. I'm an old wise man. The old wise man. Ili the wise old man. Ok, kad da napravimo kuću šta ćemo da radimo? Pa ja idem samo malo da istražim, čisto neki čestić. Pa ajde da idemo onda, možemo zajedno, ili ćeš ti levo na desnu stranu, ne znam. Može tako, ti levo je desno. To jest, ja sam već levo, tako da idete. Da, cilj igre će da nam bude, pošto su izašli achievementi u Terrariji, bit će cilj igre da sve achievemente odključamo. I sada smo već odključali neke, ne znam nije kako. Imamo Timbrer, No Hobo. Ovo sam nešto malo igrao pa sam uključio za neki. Dobro, nema veze, svejedno nije to. To sam odključio za prvih 10 minuta, tako da nisam ništa mnogo postigao. U svakom slučaju, cilj ove našeg let's playa će biti da odključamo sve achievement u Terrariji. I mislim da je to baš cool. Serbijane, htio sam da kažem da nije lepo igrati unapred i onda napraviti novi set. Ne treba varati. Ljudi, zapamtite ovu lekciju. U životu treba biti pošten čovjek. Trebamo živjeti punim plućima, udahnuti vazduh, ovaj zagađeni.
U svetu automobila. Treba se truditi i postići nešto u životu na pošten način. Pratite put Šanhuja. Pratite put. Znamo, i vi ste ostali bez teksta, i ja sam. Da. Jao, skakavci mi ovde Lukini. idu, ali ne mogu ih uhvatit. Zašto? Lelelelelele, naišao sam na Antlion. Antlion. A ti si u pustinji sad, da? Aha. That's nice. Ja još uvijek sečem drveće. A da, be, moram da ga sadim, ja, kako se mora, kad treba da sadiš drveće. Malo Sad razumijem kako zašto ljudi ti? poseču drveće, ne poseču. Šalim se. Koliko god je dosadno, brate, treba da se sadi drveće. Evo ga onaj novi bajam. A nije toliko dosadno pravim životu, što? Samo u terariju. Eno ga onaj novi bajam. On je kao Swamp, tako nešto, a? Ne znam tačno kako se zove, zašto sam ja igrao samo late game, ubio sam onog Moon Lorda i one gluposti, ali znam da možeš onaj fosilni armor da napraviš od ovih nekih kao fosila koje nađeš unutra i da imaš neka nova čudovišta i tako. To je cool, brate. Evo i neki novi slime, koji ima, brate, 60 health-a, evo, šta je ovo? Čekaj. Čuti kad nije Pinky, brate. Doduše, to je sreća kad imaš Pinky na početku. Ja sam juče našao Pinky na početku, zato imam oni kao achievement za Pinky. Da, varao je. Nisam varao, brate, šta, ušao sam na pola sata u igricu. Jako piše sam... No excuses, no excuses. Okej. Šteta što nema ovdje, šteta što nema piramide, da ima piramide, našao bi neke ekstra stvari ovako. A pa izgleda da će to da bude na mojoj strani. O ne, O da. ma ne to, nego da se ne udavim. Ne mora znači nekad, u stvari nisam siguran da li nekad može, nemaš uopšte piramidu. ali nekad nema, da. A nekad je malo ispod blokova, pa ne možete Da, jeste, nekad je onako zakopano pod zemljom u pesku. Tako sam se ja jednom zajebao dok sam majnovao. Našao sam slučajno. I treba će mi još puno zidu. Možda si mogu i na expert mod da staviš da bude malo ono challenging, pošto ovo nije teško generalno, ali je malo... Pa za sad nije. Mislim, teo sam da igram normal game, mislim to je expert, pa posle nemam pojma da krljam glavu što ne mogu da pređem achievement. Ma samo way. Baja moj. Huawei. Posekao sam ovdje kilo i po drveća. Kilo i... Odlično, toliko nam treba. I vreme je da se gari loptam. Okej. Ja do sad Ali imam ono se što je nešto. čudno, ono što je čudno, nema bre ovih chestova u pičku materiju. E da, mislim ako na tvojoj strani ne znam, ali ja sam dosta otišao dole kao u desno. Uglavnom sam navikao da se blizu pored mene spomenu. Ja, daj pike. Uskoro će kmra. Fuck, pada mrak. Što znači ja ću da umrem verovatno, pošto, ali idem na sve ili ništa, ali... O bre. Nema veze, ako nađem ovaj, evo chest prvi.
Evo neki akcesori. Opa, recall potion, ma to je to, bre. Sreće prati hrabri. To je bilo srećenje. Ja sam napravio torčeve, samo sam da ovaj debil neće ti izađe iz kuće sad u sred noći. Upravo sam rekao da se nadam da neće izađe iz kuće u sred noći, on je izašao. Bravo! Kako se uopšte zove naš gaj? Baš me zanima kako se zove naš gaj. Zove se Zek. Lavin. Ne Lavin. Ne bi ga. Volao bi, ja bi odmah tražio auto. Šta? Odmah bi tražio autogram bez Zeka. Samo kad bi znao ko je Zek. A ne znaš kaj je Zek Lavin? To je neki sportista. Oni što je svoj dunk contest. Da. Znao sam da neki košarkaš, samo ne znam za koga je igrao. Džungla je na mojoj strani, znači na tvojoj je Denđa. Dungeon. Šteta, iskreno ja više volim da kad mi prokenja, opa, svašta nešto se odmah Dobro, nema veze, brati, onako ćemo da delimo i temu. I ove oči me spopadaju već. Ovo me napinju. Opa ću mrem. Žao mi je. Pa nemoj recalluj se ako ćeš da mreš. Već jesam. Pa dobro došao. Ti si već našao to. Ja nisam došao da se zavitlavam. Došao sam ovdje da postanem opasan. Ko je bio Luka? Luka! Opasan čovjek. Ovdje nešto torče. Okej, samo probam da li svijetu. Not very housing. Pošto ja inače volim da mnogo dekorišem kućice i tako, ja ću jednu kuću da napravim, evo ovdje otprilike. Malo ću se potrudim, ali kad nađem, kasnije kad nađemo neke stvari. Da, sad za početak imamo kućicu, okej. Sad nekako sobom. A samo, možda postaviš onaj chest ako si ga uzeo. OMG! Nisam. A dobio sam šakla. Šekl. Stvarno sam zapravio. Okej. Idem ja malo... To je moja strana. Čekaj mene. Dobro, čekaj da napravim neke stvari. Ma jok samo malo da sa strane idem, neću mnogo, čisto da dok ne mrem. Dobro, napravio sam wooden sword. Daj da napravim luk. Lukac. Nemam da dostavim pare, fuck. Pa dobro. Okej, čekaj meni, idem ja. Ajde. Pohitaj. Ljubim ovog zombija. Bum! Ovo je 4 pape. Brati, ja ću postavljam torčeva ovako svuda. Da napravim mnogo torčeva i sve ću postaviti. Dobro, imam samo 29 torčeva. Ja imam 17, malo sam neki postavljao. Pošto mnogo pomaže kad rasvetiš prostor. Koliko me usralo da nađem ovaj trozubac? Već je early. Da. Više, zombi se s vama. Just what I needed. Ne treba mi. Ovoga, upravo mi se sponovo jedan zombi pored mene. Ne znam da li je bio neki... Znam, ali ti si upravo bio, ono postavio mjesto, vjerojatno ti nešto ulagovalo. Znaš. Treba da uništaš blokove, dobiješ nešto? Napisao sam malo, samo da im dal kad ubaguje, ono, uglavnom, neće ja piše, ali mogu da uništam blok.
Fuck. Ti vidio Napada me 5 zombija. jel si vidio brate, drill mount koliko je dobar? Ne. Pa bre što kopa što sam ti dao juče. A to, jesam. Mnogo kida, brate. No, zabavno. Da uništiš ceo svet. Nisam stigao da iskopam more da ode. Nisi mi vratio već. A vratit ću ti. Zaboravio si. Možda ti je baš na ovom karakteru sada, a? Nije. YouTube zna. YouTube ne laže, brate. Dobro, laže kad kaže, kad pokaže ne laže. Dobro, laže ponekad i kad pokaže, ali... Ljudi, napišite u komentarima da li Mota ima ili nema Stavim se. Nemojte da lažete. Komentari ne lažu, samo ponekad. Što ne zoveš i Tomu da nas pridruži? Zato što on je kupio novu igricu i sad samo to im ide igra. Tako da... Opa, Cave. Limu. Gera fakara, heo kak saka. Fuck, imam 9 healtha. Ako mu udari jednom ovi zombi najebo se. Ja nisam došao da se bijem, brate, došao sam... Okej, to je bilo blizu. Sad, aj, dobre! A imam luk i strela sve jedno. Samo jedno, mislim, sve jedno. Fuck. Ne! Okej. A jebote, šta je ovo? Nije Blood Moon. Ne, ništa toga. Izbati 7 silova. Ja imam... Dobro. Makar sam osvetlio malo mapu. Ti gde si? Aj, uđi u zelenu grupu. Opa, gold. Čeki. Nećemo još dugo. Imamo još malo vremena. Dobro, ne veze. Nećemo naredno do kraja. Varovat. A dobro, nismo loše napravili ovaj epizod. Napravili smo kuću, osvetlili smo malo prostor, ti si našao trozubac i još neke stvari. Tako da mislim da je sasvim solidno za prvih 20 minuta. Da. Možda mi je ovo jedan od najboljih startova ikad, iskreno. No me kenjalo. Mene juče još više. Juče sam ja bio u Kenjana legendu, brate. Dobro. Ti si otišao 1000 fita, brate, gde sam? Da. U nekom sam cave-u. Tražim neke iteme i tako. Mislim, ne da tražim, nego ovo. Dobro. Ništa ljudi, ajde prekinut ćemo ovu epizodu ovdje. Nadam se da ste uživali i ne brinite se, snimit ćemo jako brzo i drugu epizodu. Samo što ću morati da editujem malo, tako da... To je jedini problem. Zbog koga bi malo kasnije izlazile epizode. Ali... U svakom slučaju subscribeujte, lajkujte, šerujte. I volim vas ljudi i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Ćao!